znači i da dobro boli. Znači, prvo bi se bilo bjerojno to. I zato ne želim da to prisustuje. Zato što želim da iskontrolisam neke stvari. Jer ako ne bude kontrolisan, ne želim da dođe do nečega. Jer dovoljno imaš problem u životu, dovoljno si povredio, mislim što nešto. Da ne želim da me te još dodatno povedam, ali bi i da ne sam tako čuo. Zato ne želim da se toliko vežeš da budete. To je još malo, je tako dačko.